Da si dobio Chanel. Samo malo. Grujo, ti, Bože, Luks, prekini kad ti kažem. Da si dobio Chanel uz čestitke, da li bi ostavio Alex? Svaka ti čast, Dejane, ti si pokazao da je tvoja ljubav iskrena i da planiraš sa Alex ozbiljno i u spornom svetu. Pa vratno misli na mensura. Aha, jo Bože, zato što znam kad su mi stigle stvari da bi David poslao neki Chanel plavi. Možeš još jednom to Chanel me... Slušajte me ljudi kad čitam. Ne, slušao sam te nego kakav Chanel bre u čestitkama. Da si dobio Chanel u čestitke, da li bi ostavio Alex znak pitanja? Svaka ti čast, Dejane. Ti si pokazao da je tvoja ljubav iskrena i da planiraš sa Alex ozbiljno i u spoljnom svijetu. Ja sam rekao da je meni najbitnije da ja osjetim da ona mene voli, da je stvarno napravila što se tiče svega, mogu da kažem, drastične neke promjene što se tiče, korigovala je sve i hoće i da skuva i nije joj teško ništa da uradi i stvarno me poslušao svemu i zašto je ne bi to uzvratio? I da je najgora od najgore i da je ne znam kakva, bitno je da ja osjetim da ona mene voli, da ona nema neku kvarnu nameru, da neće da me zajebe i da nekako sve negdje što sam negdje i mislio i da ne da sam sumnjao, nego znaš da me iznervira tako kad krene neka rasprava ili bilo šta i to se promijenilo. I rekao sam da kad smo imali rasprave naše da ne treba da srlja, da ne treba da ubrzava naš odnos, našu ljubav, naše dešavanje, naše funkcionisanje napolju, zato što ja ne mogu da obećam kule i gradove, zato što znam da to ne mogu ispuniti. Ono što mogu da obećam je da ćemo gledati filmove, ići na more, pa ćemo prenuti polako, pa kako bude išlo ići će. Tebi nije bilo dobro kada si video da je pljuje, sve si cepao one čestitke? Da, zato što ja nekako, imaju pravo da je ne vole. Ja ti kažem da ne voli niko od tvojih. Nemoguće. A ne misli tvojih, kad kažem tvojih, ne misli na roditelje. Znam da znam na šta misliš. Ne mešaš se tako hipotetička. Znam na šta misliš. Da, fanove. U suštini. Ima svako pravo i da je voli i da je ne voli. Kao što će nju moj da razmišljaju i na ovu stranu i na onu stranu, isto će tako i njeni kao što stižu ovdje pitanja. Mislim da više svi koji i njena porodica i ljudi koji nju podržavaju imaju pravo na veću sumnju nego svi koji podržavaju mene. Zato što ovdje se meni tereti sve i svašta što se desilo u ovoj sezoni. Razumeš? Ona nikakav neki sad loš postupak imala prema meni da bi se ona tumačila ovako ili onako. Svaki put je bila uz mene, nije pravila nikakva sranja. To što smo imali rasprave, imali smo šta da radimo. Tu smo gdje smo i tako funkcionišemo. I to smo negdje smanjili. To što su stigle čestitke, to, ja sam rekao, to može biti neko ko ne voli ni mene ni nju, pa samo posao tako. A dobro, znaš. A može, pa ja gledam pa neku... Pa ne bi ti oni poslali silu hranu i sve torte. Ne. A ne znam ja ko je. Ja kažem, ja imam pravo da se uhvatim za ono što meni odgovara. Zato što ja smatram da to je istina. Ja nikad ne grešim. Ti znaš da najbliža osoba tebi skuplja čestitke od svih. Čestitke mogu da stignu, može neka grupa da se napravi, jedan možda napiše 100 čestitke. Ni tome, svašta može da se desi, ovo je reality, pogotovo kada dođe rođendan ili neki praznik ili bilo šta, ljudi s polja koji gledaju imaju priliku da utiču na ljude koji su u zatvornom prostoru, to smo mi. Kao u kokošinjcu. I oni imaju pravo, mogu da se organizuju njih 20, može njih petro se organizuju da napravi zbrku ovdje. Ali ti si tu pokazao koliko si ti sprema da se boriš. Ti ovdje ne zanima ništa. Pa ništa, ja smatram da što bi ja sad... ako ja nju volim i neko voli mene, evo taj neko ko je poslao čestitku, ako ti znaš da ćeš tom čestitkom da poremetiš moj njen odnos, tačnije ćeš mene možda opet navesti da se zatrčim glavom kroz zid, kroz staklo, kroz gipsanu ploču, kroz nemam pojma, kroz jezero, kroz Medičija. Čemu ta poruka? Znači, ne voliš toliko ni mene. Okej, ja razumem, ajde na Instagramu da mi šalju poruke Aleksandra, ali ovdje može da utiče to. Razumeš? Ovo je prostor gdje svaka poruka negativno ovako i onako može da utiče, pogotovo na mene, možda me okrene naopak, od idemo ovdje ko pipi duga čarapa na rukama. Može. I zašto bi neko... A što si baš cepao čestitke? Što nisu ostavio kao ajde, imaju pravo da misle, oni me ne podržavaju, ni glasaju za mene? Imaju pravo da misle zato što ja smatram da svako ko je poslao čestitku, eto, ako ih ima toliko, zašto onda te čestitke nisu prevladale? Zato što smatram da te osobe koje su pisale ružne stvari ili loše stvari za nju su osobe koje ne voli ni mene, ni nju. Znači, ne želi mi dobro. Ne možeš ti meni da želiš dobro tako što ćeš da me posvađaš sa njom, a znaš da ću ja poslije toga imati problem, da neću raskinuti, da ću da se zaletim i udarim u nešto. Ne želiš mi dobro. To je prosto, jednostavno, i ja smatram da je to tako. Ono što ja smatram tako, to je istina. I to ne može niko ovdje sad njih sto da mi dođe i kaže, ne, to je neko ko te voli, pa znaš, poslali su ti zbog toga, šta, izvređali osobu koju ja volim.
To je nelogično. Meni je po mom mišljenju... Samo si reći da smo zbog količine uvreda morali jedno 50% tvoji čestitki da ostranimo koliko su obređali. Dobro, ja, evo, kraj je uskoro, ako se ne produži od sljedeće nedelje, onda što se tiče svega toga otpada da se ja foliranti, da se ja perem ovim odnosom, onda otpadaju neke druge stvari. To mi je drago što se dešava. Znači, ja se ne perem. Znači, nisam zbog realitija, nisam zbog fanova, nisam ni zbog čeg, nego sam s Aleksandrom u vezi zato što se me zavolao, zato što ona voli mene i zato što mi prija ona. Ok, eto, sad i oni znaju, sad su se razrešile mnoge stvari, hvala ti što je to rekao. Ja kad izađem napolje za nekoliko dana, ukoliko se reality ne produži, imaću priliku da vidim sve crno na bijelo. Hoćeš sve te ljude da ostraniš? Nema, ja koga neću nikog odstraniti, niti ću ja vređati. Ja sam rekao, svako ima pravo na svoje mišljenje. Oni svojim očima vide njeno neko dešavanje, nemoj, ne treba ti ovako, ti si preživio to i to i to. A ko sam ja? Šta sam ja? Neki naučni radnik? Šta sam ja? Završio neke doktorate, studirao, šta sam ja sa Cambridge-a? Okay. Nisam i tako da... Idemo dalje. Pitanje sljedeće za Sanju.